Sajam zapošljavanja u Svilajncu svečano je proglasio otvorenim predsjednik opštine Predrag Milanović, napomenuvši da je samo tokom prošle godine u ovu opštinu došlo 5 novih investitora, dok su stari krenuli sa širenjem svojih pogona, što je stvorilo prostor za novim radnicima. Zatim je potpisan sporazum o saradnji u okviru projekta Znanjem do posla, čiji cilj je da se kroz organizaciju obuka na radnom mestu kod poslodavaca sa područja Svilajnca poveća zaposlenost, a da mladi učenjem kroz rad steknu neophodna znanja i veštine da brže i lakše nađu posao. Opština Svilajnac je danas potpisala ugovor sa praktično švajcarskom vladom, koja implementira ovde 18 miliona dinara. Opština je dala 2 miliona dinara i za taj novac platit će se radnici par meseci koji treba da dobiju dokvalifikaciju ili prekvalifikaciju. Ove kompanije konkurisat će kod fonda, dobit će novac, na osnovu toga odredit će se koliko meseci treba da se finansiraju radnici i to je šansa i za kompanije da dobiju dokvalifikovanu obučenu radnu snagu i s druge strane za radnike da mogu da nauče neki posao, a da to ne bude na teret poslodavca, jer u tom trenutku poslodavci traži ili probni rad i tako, i onda smo smatrali da jedan ovakav program može da daje veću šansu mladim ljudima i s druge strane da oni savladaju neke veštine koje nisu možda na prethodnim poslovima ili u školi savladali. Our expectation is we have already worked with Alpha Technics, so we had... Očekivanja su dobra. Do sada smo imali saradnju samo sa kompanijom Alpha Technics u prethodnom javnom pozivu za poslodavce. Od ove godine očekujemo, s obzirom da nam je izašao novi javni poziv, da se 5, 6, 7 kompanija odazove. Ovaj sajam izgleda impresivno, ima preko 20 kompanija i u ovom slučaju ćemo imati pomoć lokalne samouprave, odnosno zajedno sa kompanijom i lokalnom samoupravom zajednički ćemo finansirati te obuke na radnom mestu. Between the municipality, the company and our end. Od 2016. godine projekat Znanjem do posla pomaže kompanijama da pronađu kvalifikovane zaposlene, a mladima da nađu dobar posao. Do sada je obuke na radnom mestu kroz 127 projekata prošlo 1678 mladih, a više od 75% njih se odmah i zaposlilo. U obukama su učestvovale 132 kompanije i 30 partnera iz javnog sektora i civilnog društva, a Svilajnac je peta lokalna samouprava u Srbiji kojemu se priključuje. Ovaj projekat je od 20. aprila otvorio novi javni poziv za poslodavce zaposleni po meri vašeg biznisa.